Znaš, kako ti znaš, imaš na svoj dan, zato što se žele svoje žene. Zato što želim da se sklonim u tebe zbog tebe. Cijela veče. Lepo, konačno. Drago mi zbog toga. Stvarno. Što je došao neko, ko će mi pomogne da se sklonim u tebe. Znaš, kako ti znaš, imaš na svoj dan, zato što se žele svoje žene. Zato što želim da se sklonim u tebe zbog tebe. Cijela veče. Ja tebe zovem. Tebi ne mogu. Znači, ja neću da dođem ovde, ne mogu, jer mi boli glava. Goran, ne mogu da se snađem, pusti me da se priviknem. Ne mogu da igram s tvojom mamom, jebote. Nećeš da igraš, ala. Dobro, pusti me da se priviknem. Kažem ti da dođeš tamo, da pričamo. Čekaj, da dođem da pričam, a ti okrenuta njoj i kažeš šta radi Milan. A ti ispričaj se s mamom, pričat ćeš mi u krevetu. Pa, jel nije? Dobro, okej. Ne, stani. Kako se smetala soba, znači, što tebe i Ane i one, jedna su čekali. A dobro, meni je drago što si ti tako pametno teško. Meni se smela cijela soba, sina, zbog Marka, i šta je bilo? Jako si pametno. Šta je bilo zbog Marka? Ajde, ponovo si na tima. No, ne vidim ti še pričam, jebo. Jako smešno. Drago mi je što ti je lepo, što imaš svoje društvo i to je to. Ne, znaš kako? Jako mi je lepo što se smeš na mene, faci ponovno. Šta ti se smeš, šta radim? Jako lepo. Majke, baš... A šta radim, da sedim sam? Šta pričaš, otišla si u pub, bre, 5 puta, bre, sama, bez mene. Nemoj da smaraš. Ja sam te zvala 1000 puta. Jesi otišla u pub bez mene 3 puta? 1000 puta sam te zvala. 1000 puta? Da, 1000 puta. Svaki put kad sam krenula, zvala sam te u pub. Ajde se hvala, da smo u pubu. Hoćeš da vratim od vas, hoćeš da tražim 2 snimka da vidiš da nisi otišla. Tačno znam kad si... Pa šta, neću, Teodora, pusti me se priviknem, nije mi lagodno, brate. Ko je Ana? Tu je Kija. Tu je bio Jackson, tu je pričao sam sa Slobom, sam pričao. Dobro, okej, neću da je dobro, stvarno nećemo da slušao ovo, znači žena je sad došla. Molim te, ne želim da je opet odmah prenađujem. Ali, znaš što se smije? Jer postoje ovdje čovek sa kim treba da reši mnogo veće probleme. A da ga pita zašto napada tebe. Znaš, tako dolazi moja mama. Ko, ne znam. Okej. Šta? Znaš na koga mislim. Miljan? Tako je. Šta? Jer postoji mnogo veći problem. Njegova žena koja govori da hoće da mene tuži da idem na sud. Dobre, ti ćeš njega tuži. Znaš da te tuži? E, o tome se radi, još te nisi tamo, nećeš da čuješ ošte. Čekaj, ti si došla meni, pričala si s mamom, sad treba... Sada trebat će mi voda. Ne, ne interesuje sad. Moram da idem, ajde sam. Neću da idem s tobom da pričam tamo. Brate, neću pričam tamo, zašto je muzika i neću te ništa. Nisam sami, Miće je tamo, nisam tamo u papu sam, Miće je sa nama. Čekaj, jesi sedela ovamo sa mamom Viktorijom i sa ovim, sa Žižom, i? Jesi me zvala? Evo, Miće je sada tamo. Pa šta da radim ja, bre, opusti me, bre, da se privikne, jesi normalna? Jesi, jel ti misliš da je ovo, misliš da je meni normalna situacija? Nije normalna situacija. Opusti me da se privikne. Da se privikne, nemoj da me napadaš i ostavi me da razgovaram s ljudima ako razgovaram s ljudima, okej? Neću da sedim sam. Tako preagresivan i da me vučeš, hoću da izađem napolje. Neću, ne možeš da dođeš. Ajde pričaj, okej. Ne možeš, ne si došao da rešim. Ne možemo, ne možemo. Molim te, želim da izađem sad. Ne može. Molim te, izvini, ja sam kriva, brate, napala sam te za bespotrebni to. Da. Ako budeš želio, dođi tamo. Bićemo još malo tamo da ona popije kafu i ja ću da letimo narod da neće spavati tu. Ali, slušaj, ajde saslušaj me samo. Dok spava gde hoće, došla ti je mama. Dobro. Pričaš sa svojom mamom, o svim svojim problemima. Šta ima ja da se petram tu, bit će ovde, nije došla na pola sata. Kad je došla tu na 10 minuta, ja sam došao. Ja sam bio tu. Tako je, ajde. Ja sam bio tu, ja sam došao. Ajde, idem sad promenila te voda. Sad ti je promenila voda, sad može. Došla si, napušila me, naduvala me, nabila mi na nos. Sad treba sednem ovde da se sklupčam, da ne pričam ništa. Ne, okej, molim te, izvini, ja sam krenula. Tako već može. Tako.